Dobro jutro, poštovani gledalci, dobrodošli na kanal Naši Balkan televizije. Moje ime je Tamara Stojmirov i bit ću sa vama sve do podneva. U nastavku naše emisije govorimo o beogradskim izborima koji nam se bliže i meni se tim povodom pridružio advokat Vladimir Todorić, član predsjedništva Narodne stranke. Dobro jutro i dobrodošli. Dobro jutro, Tanja. Kako ste, gospodin Todoriću? Ja sam Tamara. Uvek dobro. Mislim, ovo jutro je baš bilo teško za uopšte doći do studije kao i većini sugrađana. Kao što, mislim, svi vidimo, sve je bukvalno blokirano. Neko bi pomislio da, pošto su izbori u nedelju i pošto su najavljene ovakve vremenske prilike u napred jedno 5 dana da se preti, da će gradska vlast, barem zbog blizine izbora, da se potrudi da toliko, barem malo oslobodi ulice da bi ljudi mogli da funkcionišu. Ali meni se čini od jutros, osim par glavnih saobraćajnica, bukvalno sve je kolabiralo, gradsko saobraćajno ne funkcioniše uopšte. Potpuno jedna nesposobnost na delu. Da, ali evo ja 5 godina možda radim ovaj posao konkretno i svaki godin izuzev prošle pričamo istu priču. Da li je moguće da nas iznenadio sneg u februaru mesecu, meteorolozi najavljiva? I uvek pričamo isto i uvek ista katastrofa i nikad ništa, nikad nema pomaka po tom pitanju. Pa... Jesmo mi, šta smo? Ne, niko sad ne može tvrditi da je uvek svake godine bilo ovako, da nije, uvek ljudi negoduju i zbog vremenskih nekoga i tako dalje. Možda ja i preterujem, možda se i meni čini kao što se i većini čini da ovog jutra ništa nije funkcionisalo. Ali zaista pitanje je kako uopšte napraviti taj sistem da nas ne iznenadi, da u nekim drugim zemljama kad odete, ako odete sad u Austriju koji ima mnogo više snega i mnogo više ski centara, vi ćete do nekog ski centra na 2000 metara nadmorske visine potpuno bez ikakvih lanaca, bez ikakvih problema doći. S obzirom da ja mislim da u ovoj zemlji, ja mislim da treba da ima dovoljno mehanizacije, da li ima dovoljno ljudstva, da li ima dovoljno organizacije, da li ti ljude rade na pravi način. Ali najgore je od toga kad vi pođete od toga, kada jutro gledate beogradski ove glavne režimske medije, da kažu sve funkcioniše, sve je u redu i niko ne priznaje da postoji problem. Ako ne priznajete da ne postoji problem, da ga nikad nećete rešiti. To važi za ekonomiju, važi za pravosuđe, važi za medije. Kada pođete od toga da je sve u redu, sve bajno, da je Srbija prva u regionu po privrednom razvoju, da ništa ne treba da menjamo, onda ćete u principu samo tonuti dublje i dublje u okviru problema u kome se nalazite. Kako će vidjeti dosadašnju kampanju? Pa, neregularno mi je jedna reč koju bi mogao da opišem. Ja sam to i očekivao, kao što su sve u principu kampanje od 2012. na vamo bile neregularne. Ali, pošto smo mi to znali, mi smo i razgovarali u okviru opozicije kako uopšte izaći na utakmicu ili kako uopšte igrati karte sa obeleženim kartama koje neko drugi obeležio, kako igrati fudbal kada vam isključe trojicu igrača, kada sude u korist drugog tima i na kraju imate situaciju da li priznajete izbore i time ulazite u gradsku skupštinu u ovoj slučaj i dajete legitimitet i priznajete pa dobro pokrome, ali nema veze, idemo dalje, branit ću interese građana ili napuštate institucije, potpuno i prelazite u neku gerilu. U ovoj situaciji, ja bit ću iskren, najveća garancija slobodnih i regularnih izbora bi bila mogućnost opozicije da pozove građane na ulice da odbrane rezultate izbora. Kako je opozicija fragmentisana u previše kolona i kako su ljudi demotivisani, neki su izmanipulisani, neki su uplašeni itd. Ta mogućnost kao što je postojala pre nekih 15-20 godina je teško ostvarivo bez jedne ozbiljne pripreme i ozbiljnog zajedničkog opozicionog rada. Da li će se to desiti posle ovih izbora? Ja mislim da je trebalo da imamo jednu kolonu, ili barem manje kolona, da bi, kada se dešavaju ovako sporadični incidenti, na primjer napadnu, juče uhapse ovog jednog lidera Nedeljino Beograd, onda napadnu štandove Dosta je bilo, napadnu naše aktiviste u Boru i tako dalje. Jako je teško da se svaka stranka sama za sebe brani, odnosno brani pravo građana da se politički organizuju. I onda postoji taj rivalizam između opozicione stranke koje pokušavaju drugima da ukradu birače, ne videći zajednički interes. Narodna stranka je bukvalno do posljednjeg momenta zajedno sa Sašom Jankovićem, Draganom Đilasom, Borkom Stefanovićem i drugim liderima naše koalicije zaista zvala sve, i demokratsku stranku, i SDS, i tako dalje. Je demokratska stranka oštetila opoziciju time što je izašla samostalno na izbor? Ja mislim da je oštetila najviše samu sebe. Samu sebe. A samim time i opoziciju. Jer prvo,
svađa između birača koji gravitiraju ka jednom, ajde kažemo, skupu, jednom targetu, odvraća ljude od izlaska na izbore. I ono što je najveći pretnja uspehu našem sada, i ono gde najviše leži i šansa za naš uspeh, je velika, visoka izlaznost. Ako ljudi zaista izađu, pa barem u nekom procentu višem od 55%, u ponedeljak će osvanuti sloboda u ovom gradu. I sad, mi već toliko živimo u mraku da i sama pomisao da možemo da ustanemo bez straha je prilično ovako maglovita, kao što je bila i 99. i 2000. pre 5. oktobra. Pa se dogodilo. I sad, taj privid od ostanka na vlasti je i kod njih jako visok. Oni zaista, njima je lepo, kao što je bilo lepo i drugima pre 2000. godine, i oni zaista misle da nema razloga da se brinu i tako dalje, da mogu da rade... Ba, jeste sigurni da oni misle da nema razloga da se brinu? Ja mislim da većina nije svesna svega što su radili. Postoje ljudi koji su svesni svih krivičnih dela, da budem konkretan, šta su radili, što su sve pogazili, koje zakone, da zaista mislim da neće tek tako otići sa vlasti, jer jedino da mogu da je ode je zatvor, ukoliko zaista pravosuđe bude funkcionisalo. Hajde da se tu zaustavimo, obzirom na to da se 2012. godine tako isto pričalo, oni će uhapsiti Dragana Đilasa konkretno, i evo sada su se ponovo pojavile slične priče koje tvrde da Dragan Đilas, ne znam, bavi se malverzacijama, kako već, nisam ni čitala baš najbolje, videla sam samo naslove, to se nije dogodilo. Sada vi s druge strane najavljujete da ćete vi uhapsiti one koji... Ja govorim pre svega samo sad u svoje ime, moguće da će biti i ljudi sa naše strane. Ja ću se truditi da barem i da se borim i u svojoj stranci, gde god mogu da se ta obećanja ispune. Ako nekada ne budem bude uspio tome, ja ću javno izaći i reći nisam bio uspešan oko toga. Posle 2012. bilo je, recimo, ajmo da, hoćete da uzemo neki primjer ili da ne uzimamo ljude po imenima, ali eto, bio je jedan ministar Demokratske stranke koga je, ja mislim, jedan tabloid objavio zajedno na jahti, svojoj jahti, pa ga postavio pitanje odakle mu pare za jahtu, je li to od ministarske plate i tako dalje. Pa je onda izgledalo da će to on sigurno biti optužen, da će biti procesuiran, istraga i tako dalje. Cap. A on je prihvatio da pređe na, evo kažem, na stranu vlasti. Svi zločini, eventualni, mislim, ne kažem, možda zaista, možda je nevin, kao i u stvari svi su nevini, dok se mi dokaže suprotno. Ali u principu pokazalo se to da su i Vesić i svi drugi koji su radili i u privatizacijama, i Dinkić i Mali koji su privatizovali i Beopetrol i sve živo i tako dalje po Srbiji, kako su prešli, pokazali poslušnost i pokazali se korisnim u razvijenju mehanizama finansijskih malverzacija za korist SNS-a, postali su korisni i važni za njih. A kad to postanu i jedni vrlo nezgodni mogući svedoci. Tako da se oni čuvaju i ne procesuiraju, i to je jedna sad klupka koja je zamršena, koja ne može nikako da se razmrsi i ne može da se dođe do sudskog epiloga, barem u ovom trenutku kad postoji ogroman pritisak na tužilaštvo, što je očigledno. Znači, da postoji tužilaštvo, mnoge brojne afere kojeg se sada samo sećamo, kao što su Helikopter, kao što je Sava Malan, barem bi makle se dalje negde do istrage, barem bi nešto se pokrenulo. Kada istraga stoji 3-4, pa ja mislim i 5 godina u nekim slučajevima, i kada se odbija razgovor sa novinarima, kada me se čak preti novinarima zato što traže podatke i tako dalje, kada oni dobijaju pretnje od svojih urednika na kojima se vrši pritisak preko oglašivača, preko kojih se javno preuzeće i tako dalje, onda je to sve jedna zatvorena jedan sistem što se zove zatvorena država, koja sama za sebe nije sposobna da reši probleme koje su nastale. Kada bi postojao neki eksterni pritisak koji ne postoji, niti će postojati, kao što znamo iz kojih političkih razloga, onda to se održava, taj sistem na vlasti, dok sam sebe ne implodira, dok ne postane, kako se kaže, prevelika bara, premala bara za previše krokodila, i kad ne bude mogao svi da se namire. Ali zaista je jedna od glavnih prepreka i jedan od glavnih razloga za očuvanje ovakve vlasti je to što je u principu ovo jedan marionetski režim u suštini, koji se održava, nažalost, i u finansijsku i uz političku pomoć
najviše Berlina, zatim i tehnokrata iz Brisela i u okviru onih grupacija iz Vašingtona koji su pomogli 2012. da se formira ta vlada, to su, evo kažem, i to se znaju i imena ljudi koji su radili u američkoj ambasadi, koji su radili u State Departmentu, koji su rekli da bi, e pa čekaj, ovi su bili nacionalisti, oni sad treba da se dokažu nama da su Evropejci, da su otvoreni za svet, oni imaju mnogo više razloga da šene, bukvalno, pred Berlinom, Briselom i Vašingtonom i da rade ovo što rade, što je govori o Kosovu. Dobro, narodu si dalje predstavljaju kao nacionalisti. Pa, to je, oni imaju šešire za sve moguće, kao kažem, ciljne grupe birača. Ako treba, oni će naći načina i da sa Ružicom Đinđić izađu pred neke birače, ako treba, podići će spomenik Zoranu Đinđiću, onda ću da puste nekog ministra njihovog ili Šešelja da kaže da je to bio kriminalac, da je to bio jedan zločinac koga je, i da ovaj Zvezdan Ivanović je novi Gavrilo princip i tako dalje. Tako da oni uopšte nemaju nekakvu ideološku usmerenje šta bi trebalo reći. Oni se ponašaju bukvalno kao neka kompanija koja radi istraživanje jednog mnjenja i koja kaže, ajde vidimo koja bi to poruka najviše prodala naš proizvod. Oni su puni suprotnosti. Pa dobra su kompanija, morate priznati za sada. Ta kompanija, kao kažem, je veštački održavana uz pomoć spoljne političke podrške, najviše zbog kršenja ustava i u vezi svega moguće što smo vidjeli na Kosovo, ali i zbog ekonomskih bukvalno davanja stranim kompanijama, jer ako treba, Nemačko će se dati ili zemlja u Vojvodini da podižu svoje kompanije, oprostit će se porez, kad treba, politički će se naprave da sudije i naše tužioci, policajci, postanu kosovski policajci, ako treba, reći će se nešto da moramo da nađemo rešenje za Bosnu, da se Dodik smiri i tako dalje. To je jedno balansiranje koje, ja moram da priznam, jeste vešto u smislu ostanka na vlasti, ali ono je vremenski ograničeno. Zašto? Jer ako se desi zaoštravanje u odnosima svetovima, pa nećete vi moći jednu diviziju da pošaljete Rusima, a drugim Amerikancima, pa neka ratuju naše divizije protiv jednih drugih, to tako ne može da funkcioniše. Ali do nekog momenta to može da opstaje na uštrb svih naših nacionalnih interesa. Srbija je i politički sve slabija, ekonomski da ne govorim, bez obzira na sve statistike koje ne plasiraju s pomoćom obračuna i tako dalje, institucije ne postoje. Ne postoje sudstvo, ne postoje tužilaštvo, postoji volja jednog čovjeka koji na konferencijama za štampu presuđuje, optužuje, označava krivce, govori drugim političkim protivnicima da su jadnici, bednici, izdajnici i tako dalje. I to sve tako nekako se gura, narod postaje sve siromašniji, kad su sve siromašniji, lakše se kupe. Ja moram da kažem. Jeste, tačno. Znači, ako je nekada se kupovao glas za 3000 dinara, sada je to od 1000 dinara. I što su siromašniji, lakše će da slušaju, lakše će da više će biti uplašeni za svoj posao. Mladi vide i kako ovde stoje stvari. Zar nije logično da treba da budu kivni na one koji su ih doveli do toga da oni budu siromašni? Oni, prosto to je logičnija stvar, nego da čekamo 1000 dinara. Oni bi bili kivni da postoji neko ko može da ih organizuje. Dok su to sve izolovani oblici izlivanja negativne energije na društvenim mrežama ili tako negde, uz čast izuzecima, ja zaista ne smatram sve političke druge partije rivalima. Treba i pohvaliti nekad nešto. Mladi ljudi koji su recimo okupljeni oko Nedavima Beograd su zaista pružili u vreme kada se narod razočarao političke partije, zaista velike proteste su organizovali. Jesu li oni prava opozicija danas? Pa mislim, nisu oni jedina prava opozicija, oni su zaista opozicija. Postoje lažna opozicija, naravno, koja se finansira od strane Aleksandra Vučića, gde se tu i postoje koalicije na lokalu, tu pre svega mislim na LDP, LSV, DSS, Srpsku radikalnu stranku i tako dalje. Mislim da građani otprilike znaju ko ima pristup Pinku, ko ima pristup RTS-u, ko učestvuje u zajedničkom napadu na pravu opoziciju i to je po priču jasno. Tako da kada se govori o rivalstvu unutar opozicije, moramo biti jako precizni. Postoje i tako trojanski konji
unutar opozicije koji upravo imaju za svrhu da naprave veliku fragmentaciju. Dobro, ali imamo i pravu opoziciju, daću primjer Šapića i sa druge strane Boška Obradovića i Sašu Radulovića. I tu imamo sukob. Sukob unutar prave opozicije, bar se tako namoči. Pa ja ne bih sada da komentarišem prirodu njihovog sukoba, mogu samo da izrazim svoje žaljenje što je zbog toga došlo. Mislim da, ako se to sleglo, pitanje, ja ne znam da se sleglo. Ok, za mjesec, dva dana treba ih pitati je li ima neko ikakve koristi od toga što se svi posuđaju. Da li vi kao stranke ili kao pokreti ili kao grupe građana imate koristi, da li vaši birači imaju koristi od toga? Jedino će koristi imati, ne daj Bože, mislim, ako ostanu opet na vlasti, Srpska napredna stranka, SPS i mislim to sve isto. Ta jedna amorfna masa, da sad ne nabrojam. Dobro, gospodin Todorić, ali dobra organizacija je vazda bila ključ uspeha. Sad oni su s jedne strane dobro organizovani, da sve te svoje birače, pa i te kupljene glasove na ovaj ili onaj način, da ih sve tog dana organizuju, 4. marta, da oni svi izađu na glasanje. Sa druge strane, imamo li takvu organizaciju unutar opozicije koja, nažalost, nije izašla u jednoj koloni? Pa, govorimo prvo o različitim mentalnom sklopu birača. Mislim, govorim potpuno iskreno. Pa jest. Kao što je bilo za vreme 90-ih, zaista, imali ste taj jedan korpus birača SPS-a Miloševića koji je već u 7 ujutro na biračkom mjestu napravio red da završi to što treba, da ispuni svoju građansku dužnost, dok su birači DOS-a, demokratske opozicije, ne znam ja, da ne nabrojamo sve kako se to menjalo od 90-ih, bukvalno ste morali da ih molite, da ih zovete, da ih kumite, da do 8 uveče izađu. I tek kada se postigla ta jedna izlaznost od preko 60%, moglo se zaista nešto uraditi. Ljudi koji su više informisani, koji bolje poznaju, nisu obavezno više i optimisti u nečem pogledu. Postoji izreka da su optimisti oni koji su manje obavešteni u svega toga. Vrlo logično. Ali i kada vidite sva ta trvenja i kako su se razni političari menjali i menjali svoje stranke i tako dalje, to je zaista prepreka mnogim biračima da izađu. Ali, mislim, moramo svesti na situaciju da demokratija nije najperfektnije moguće oblik vladavine, nego je najmanje moguće i loš. I vi tu zaista imate izbor da izaberete ono što je ponuđeno. Znači, ne možete sada da birate jednu švedsku socijaldemokratsku stranku koja ima izvanredne poglede na ekonomiju, na politiku i tako dalje. To sad u Srbiji još se nije stvorilo. Možda će za 20, 30, 50 godina se stvori, vi taj sad izbor nemate. Zbog čega? Zbog socijalne, objektivnih uslova, determinisanosti, ekonomskih razvoja, nivoa obrazovanja, pristupa obrazovanju mnogim ljudima i zbog velike raslojenosti ekonomske i ne samo ekonomske u smislu primanja, nego i u jednom geografskom smislu. Znači u Beogradu, u Vojvodini i u nekim centrovima Srbije univerzitetskim je drugačija politička profilisanost stavova nego u nekim drugim sredinama. I to je tako. I dok se takve stvari objektivno ne promene, situacija u pogledu najperfektnije mogućeg izbora neće postojati. Svi se trude. A postoji također i onaj problem razumevanja vi onoga što pričate i onoga što je prijemčivo za ljude. Šta možete kažete? Pa kada bi 2000-te bilo rečeno da smo u toliko ekonomskom problemu da nećemo izaći 20 godina iz njega, malo bi ko izašao na izbore 24. septembra, ili tako, 2000. godine. Pitanje je šta sada, znači, ne smete da lažete, ili tako, trebate da mobilišete ljude, ne smete i ne trebate to da radite. Situacija je ekonomski takva da zaista uz najbolju moguću ekonomsku situaciju nama će trebati sigurno 5-10 godina da dođemo do nekog prihvatljivog nivoa u situacije u regionu. Znači, ljudi moraju da shvate da imaju odgovornost, da to što su glasali nosi određene posljedice. Nosi određene posljedice o tome kako će živjeti ne sutra, ne preko sutra, ne za godinu dana, već čak za 20 godina. I u tom smislu svako je kriv. Bukvalno mislim kriv, naravno ne mislim krivičnu odgovornost, nego kriv si. Kriv si ako si podržava nekoga koji je krao, koji uništava obrazovanje, školstvo, koje uništava bankarski monetarni sistem, finansijski sistem, koji je bukvalno davao drugima radi političke podrške sobstvene resurse.
kriv si. Što nisi znao, mogo si da stekneš to obrazovanje, ne obrazovanje, nego da stekneš to informacije, nisi se interesovao i nosiš odgovornost. To je tako, nažalost. Da, pa očekujete li da će doći do nekih drastičnih promjena 4. marta? Hajde sad realno. Ja se borim za to. A da li očekujem? Ja očekujem, mislim da je šansa najveća moguća do sada. I mislim da opozicija zajedno ima veći broj glasova u Beogradu nego što imaju zajedno SNS i SPS. Onoga što se pribojavam je zaista da li će sve opozicijone partije, prave opozicijone partije, uspjeti da pređu cenzus. Tu bolezan ne bi imali, tako da smo svi bili barem u dve, ako ne u jednoj koloniji. Ko je tu na granici? Možemo da verujemo istraživanjima koje se pojavljuju u novinama? Ja sam se i bavio političkom analizom i tako dalje, više to neću da radim, jer zaista zalažem se za nešto. Kada shvatate objektivnost tako da budete indiferentni o tome da li će vam biti bolje ili neće biti bolje, da li će doći ludaci ili neće doći ludaci na vlast, onda zaista ne treba da objektivni, i ne treba objektivni, nego trebate biti subjektivni u nekom pogledu. Zaista ne mogu, nije to ideal objektivnosti da si podjednako udaljen od svega mogućeg, i od dobra i od zla. Znači, to nije objektivnost. Ono za što se zalažem i zaborim je za promjene. I, kako da vam kažem, nezavisno od rezultata. Ako to ne bude sada, ta borba će se nastaviti. Kao što ima ona priča o dva goluba koje su vidjeli kada kuća gori, da je jedan uzeo malo vode u kljun i bacio na požar, drugi je pitao, pa što to radiš, nikad nećeš uspjeti da ugasiš toliki požar samo sa toliko malo vode. Hoću da se zna na čijoj sam strani bio, da sam bio na pravoj strani. Da sam na strani građana, da sam na strani budućnosti svoje dece, svojih komšija i da ne želim da pristanem da zbog straha ili bilo čega sve svoje principe i ono za što sam vas pitavam, prodam. Imamo nekoga na telefonski vezi, gospodine Todoriću. Dobro jutro, poštovanje. Dobro jutro. Poštovanje, koje se nama? Saša iz Sombora. Poštovanje, Saša, kako ste? Dobro, pada sneg. Pada i ovdje. Dobro, htio sam samo ovako, s obzirom na ove vremenske prilike o kojima je govorio i vaš gost. Kažu prognoza vremenska u petak da bi to sneg trebao da prestane. Ja se nadam da će do nedelje da gradske vlasti očiste i ove manje uličice, posebno prilaze biračkim mestima. Pošto deo starijih građana, invalida itd. Ako želimo da izlaznost bude veća, onda bi trebali malo i ovi iz opozicije da prođu malo svako u svom reonu i da vide tamo u petak kako je to da intervenišu, da ljudima mogu da se omogući prilaz, da mogu da glasaju. Posebno invalidima gde nema rampi da se priđe nekom biračkom mestu. A drugo, postoji mogućnost za te koji ne mogu da glasaju, postoji mogućnost, ne znam u kom terminu, treba da se prijave građani koji ne mogu, da se kod njih komisije dođu na kućnu adresu. Na dan izbora do podneva. Jeste me čuli? Ja sad povećao sam sad malo televizor. Kažete? Da, rekao sam na dan izbora do podneva u biračkom mestu gde treba da glasaju, da se prijave i onda će doći komisija. Da, i sljedeće još nešto vam kažem. Halo, da vam kažem još nešto. Ne znam da li ste do sada pozivali gospodine Zukorlića ili nekoga od njegovih iz stranke Pravda i pomirenje. Da ne ispadne da samo vrtite jedne te iste Evo, gospodin Todorić nije bio kod mene nijedno. E, pa dajte, pozovite Prokića, on mu je tamo kandidat za gradonačelnika, isto pametan čovjek i tako dalje, vidite, ja vjerujem da će se odazvati. Dobro, zvaćemo, hvala vam na predlogu. Hvala vam što ste se javili. A čovjek iz Sombora brine kako će birači u Beogradu da dođu do biračkih mesta. To znači da je narod postao svestan da zapravo koren problema koji može da se reši kreće zapravo iz Beograda. Oni koje pamte, da, iz Beograda u principu uvek kreće promjena. I Beograd nije, mislim, i to jesu lokalni izbori, ali zaista pokazuje jedno preovlađajuće trend koji postoji sada. I on je već sada, ako govorimo o trendu, kada je SNS išao do nekog svog maksimuma, taj trend je zaista sad u silasku. I ovo je samo jedno prolazno vreme, na putu ka njihovog zaista odlaska sa političke scene. I mogu da kažem, oslobođenje od okupacije Srbije. I mislim da su sve oči Srbije, zaista ne samo iz Sombora, nego i sve uprte u Beograd. I gospodin je s ovim što je rekao oko prilaza biračka mestima zaista i dao jedan zanimljiv način za razmišljanje.
Zaista je pitanje da li će svi građani, ne samo u centru grada, nadamo se da će barem centar biti očišćen kao što sad nije, ali zaista Beograd je i veći nego što ljudi misle. Znači, Lazarevac, Mladenovac, to su zaista, Beograd zaista ne podrazumeva i ono što bi se geografski mogao nazvati gradom, urbanom sredinom, ali eto, tako je, tako. Kako je napravljeno, to sad ne možemo menjati pravila utakmice u toku utakmice. Ali ukoliko ne bude bilo očišćeno ili ako još napada snega, bojim se da će biti ne samo teško naterati birače, aj kažem, ove naše, kojima ako pada kiša, ne izlazi se napolje, nego i zaista i ove starije građane neće moći da izađu. Mada ja mislim da njih zaista ništa neće spreći. I ja mislim da njih ništa ne može da spreči. To godine unazad su pokazale tako. Dobro jutro, poštovanje. Dobro jutro. Poštovanje, koje se nama? Dejan iz Kralja. Da, izvolite, Dejane. Htio sam da pitam gospodina Todorića nešto. Ajde, kažite. Gospodine Todoriću, htio sam da vas pitam, je li vi stvarno verujete u to što pričate? Šta vi mislite? Na šta konkretno mislite, gospodine? Na sve. Na sve. Je li to pitanje? Ne, imam još pitanja, ali to je jedno od pitanja. Dobro, ajmo drugo, brzo, kratko. Ako verujete u to što pričate i ako mislite da to može tako, vi možete hitno kod neuropsihijatra ili kod psihologa. Jer to šta vi pričate? Hvala vam, gospodine, na savetu. Vrlo ste... Ja se zahvaljujem gledalci na brigu. Pa mislim da bi svi ove građani, nema ništa loše u tome da se zaista neko i zapita nad svojim mentalnim zdravljem. Da, znači, ukoliko, eto, bilo ko smatra da to nije ništa sramota, eto, oko toga zahvaljujem se. Dobro, verujete u to što pričate, da odgovorimo na pitanje. Pa ja mislim da je on uveren da ja verujem. Jer mislim da on zna da iza mojih reči zaista ja stojim. I drago mi je što to pita, to znači da zaista verujem u to što priča. Evo, javljaju se ljudi iz Kraljeva i Sombora, sada će se održati izbori u Boru, ako se ne varam, u Smederevskoj Palanci, Aranđelovcu. Kakva je situacija tamo? Može li se napraviti paralela između beogradskih izbora i izbora, recimo, u Boru ili Aranđelovcu? Da li je nekako tenzija manja, da li je opozicija jedinstvenija? Vidite, odbori opozicionih stranaka, recimo u Boru, su mnogo lakše došli do dogovora u jedinom nastupu. Zato što za beogradske izbore se pitaju lideri stranaka, a onda to nosi sa sobom brigu o sudbini stranke, o rejtingu i tako dalje, dok bukvalno u Boru se gledalo samo da se napravi jedan front koji bi mogao da pobedi ili da barem napravi dobar rezultat. E sada, oni su bili, naravno, nose se brigom i za sopstveni odbor, za sopstvene birače, za sopstvene članove i za Bor. Dok je ovde često suprotstavljen interes i birača i stranke, što se često dešavalo u prošlosti. A tek kada nauče opozicijne stranke lekciju da moraju da stave pre svega opšti interes i da će se to vratiti i stranci, ako učestvujete u pobedničkom timu, pa pobeda je i plod i vašeg truda i rade. I to neće oštetiti ni jednu opozicijnu stranku. Tako da mislim da je to bila jedna greška koju smo naravno morali da pređemo preko toga, da nastavimo dalje i koja se može i tako prevazići i biti takođe nešto što nije uticalo na krajnji uspeh ukoliko imamo situaciju da u nedelju imamo veliku izlaznost i da opozicijne stranke uspiju da pređu cenzus. Da, imali smo, gospodine Todoriću, situaciju gde je odbijena lista Narodne stranke zato što je u nazivu imala slogan, a isto tako i Srpska napredna stranka je u svom nazivu imala slogan. E sad... Pa gledajte, to je bilo u Smederevskoj Palanci. Jeste. I to je bilo... Eto, sad kad bih potpuno sve ispričao, to bi opet bilo napad na jednu opozicijnu stranku, ali... A tamo je jedna opozicija, nemojte. Ali ono što je problem je da su te izborne komisije i gradske i RIK, to nisu pravna tela, to su politička tela koje, kao što vidimo, nema nikakve problema da se promeni ime, lična karta, mogu svima nama da promeni izglede. A pozdravili ste odluku Ustavnog suda? Je, zato što je bila zakonita. A to su vam zamerili neki novinar, ja sam čitala. Meni je drago da su mi takve novine to
zamerile i dok god bude one to zamerile, ja ću tako stvari i činiti, jer to znači da činim prave stvari. Upravni sud je donao zakonitu odluku, jer u imenu ne sme da stoji ime čoveka koji ne postoji. To je on, tako piše u zakonu i tako treba primeniti zakon. Međutim, to nije problem da se to na gradskom izbornoj komisiji samo se digne ruka i rešili smo problem nezakonitosti. Postoje poštene sudije u Srbiji. I te sudije su nezavisne, samostalne i one su ponos, kako da kažem, srpskog pravosuđa i sudstva. One, nažalost, nisu većini. I one zaista predstavljaju i problem ove vlasti, koje žele da potpuno jednu liniju povuku, da sve bude uniformisano, da nema nikakvih izbočina, nekakvih problema. I tako su, zato su i napadali sudstvo, kada smo vidjeli onu izjavu Vučevića, da kad je brutalno napao sudstvo. Ali meni je i kao advokatu, kao nekom, znači, drago, nevjerovatno, kada naiđe se zaista na jednog nezavisnog, samostalnog sudiju, to sve daje smisla kada, nečim kada se bavite pravosuđem. A onda neko dođe i izda vam ličnu kartu za 24 časa, jel to onda gubi svaki smisao? Šta to onda znači? Pa ti mi, to je, kako rekao kako kolega Vladimir Gajić, to je apelo pravnoj državi. To pokazuje da se sve može. Kada imate političku volju i kada imate zloupotrebljene institucije, vi bukvalno možete da uradite sve što hoćete. Mogu sve nas da izbrišu iz evidencije sutra. Nema nas u spisku. Ne, to sutra možemo doći u nedelju. Greška u sistemu, nismo u spisku, ne možemo da glasamo. Žalite se izbornoj komisiji. Znamo ko sedi u izbornoj komisiji. Da, oni će da izglasuju da je sve u redu, su to manji incidenti. Mi smo tražili OEBS, sećate se, OEBS nije ni odgovorio. Ja sam i znao da neće odgovoriti, jer nisu oni neobavešteni. Oni savršeno dobro znaju što se ovdje dešava. Šalju se tako neki pajaci, marionete kao ove Fabrici, ambasador Evropske unije, kome je posao da ne radi posao, da ne govori ništa i da pozdravlja svaki imaginarni napredak u poglavljima 23 i 24 koji ne postoje, samo da bi se zadržala ta linija koja postoji, da se sve ispunjava što se naredi. Hajde imamo koga ima na telefonskoj vezi. Dobro jutro, poštovanje. Dobro jutro. Dobro jutro. Pozdrav prvo za vas sve u studiju. Veliki, ogromni pozdrav. Bojan Adamirović odzove iz Kovilova, znači ne bojim se ni Vučića, borio sam se i 5. oktobra protiv Miloševića, borit ćemo se naravno, nadam se i protiv ovih, ali ne na onakav način. Bojan Adamirović iz Kovilova, radnik PKB korporacije. Dobro. Znači mi prvo kao radnici znamo šta Vučić i kompanija rade u toj istoj PKB korporaciji. Dobro. Znate kako se zove. Šta rade? Sad nema veze uopšte sa vašim... im, da kažem, u programom, ali prvo, kad su bile one jadne i bedne, one poplave po Obrenovcu, znači nikada ni jednog momenta niko nije pomenuo da su ti isti radnici PKB-a dali svoju mehanizaciju, otpisali se, kako se zove, od svoje jedne denenice od plate, ne govorim o tome, trebamo da budemo humanitarni, naravno, ali me najviše nervira što nas, od kad je došao na vlast, proziva kao gubitašima u državi Srbije. Od 2012. ljudi, mi nemamo subvencije za mleko. Imate li neko pitanje, Bojane, možda? Znači, nemam nikako pitanje, samo sam toliko bio iznerviran vašim prethodnim gledalcem da to nije normalno. Ali to je njihov rečnik. Pa dobro, sto ljudi, sto čudi, šta ćete? Tako je, naravno. Nemojte se nervirati, mi se ovdje nismo potresli, pa nemojte ni vi. Samo se nadam da ćemo se 5. marta, ali ima nekakve podudarnosti, ja sam 79. godišta, tako da sam bio na ulici i tada, bit ćemo i sada ako budu probali da pokradu te izbore. Znači, stvarno sam toliko iznerviran, izritiran, moja majka prima penziju, ne znam, 12.000 dinara. Krenuli smo kao za vreme turaka sa tim izvršiteljima, sa tim klincima. Čemu to, ljudi? Dobro. Znate. Hvala što ste se javili, Bojane. Pozdrav za sve vas u studiju, pozdrav za ceo Beograd, pozdrav za celu Srbiju. Ljudi, dođite pameti, jer ovo stvarno ne vodi ničemu. 5. marta, ako Bog da... da, kako se zove, da budemo u slobodnom Beogradu ponovo. Što moja majka kaže, ima problema i sa pritiskom i sa svime. Znači, ubedio sam te neke moje komšije. Da. Pa čovjek je potpuno pravo što je besan i treba biti besan. Pa ne treba biti emotivni, indiferentan prema uništavanju budućnosti sobstvene i drugih generacija koje će doći posle nas.
ovo što kaže za PKB, pa ljudi, mislim, od toga se hrani Beograd. I sad došla neka ekipa koja ih to shvatio kao svojih 5 minuta u životu, sad, samo ako sad uspijem da prodam, rešio sam ceo životni problem. I oni gledaju samo da uzmu tu nekih 0,5% provizije, ma kakvih i više, mada i to je ogromno, i onda su reći će da je to fair tržište, da je to, da smo izašli u kapitalizam i tako dalje, pa nek pogledaju u zapadnoevropskim zemljama kako se funkcioniše se prema poljoprivrede, koliko Francuska izdvaja subvencije. Budžet Evropske unije, 45% budžeta ide samo na poljoprivredne subvencije. Naša poljoprivreda je uništena liberalizacijom. Mislim, ja to moram da kažem, iako sam za evropske integracije, ali mi smo to ušli potpuno neobrazovano, nespremno i tako dalje. Znači, ne možemo mi da se takmičimo sa tim proizvodima. I sada uništavamo ono od čega ćemo, bukvalno sutra nećemo imati šta da kupujemo u radnjama, pa ćemo morati sve da uvozimo po 3 puta većim cenama. Evo, čitam juče, hoće da se proda hipodrom. I sada postoje udruženja i Nikola Jokić se oglasio iz Amerike koji kaže to je najstariji sportski objekt u zemlji. I ovi SNS-ovci doveli neku svoju nepismenu ekipu, 2-3 ljudi koji radi u hipodromu i kaže direktor hipodroma da ne podržava protest za sprečavanje prodaje. On je za to. Pa mu to deda ostavio. Pa toga ova, to su ga sad postavili, to je isto njemu prilika da se utali, da nešto uzme i da reši svoje probleme. Jer sa diplomama koje nema ili koje je kupio, više nigde neće moći da radi, neće ni trebati. Ali takvi ljudi svojataju sve ne samo u Beogradu, već i u čitavoj državi. Pa to je ono što sam govorio, da oni zaista imaju privid da će ovo trajati večno. Oni se zaista tako ponašaju. I to će biti njihov najveći problem, kada ovo prestane zlo. Gledalac koji se javio pomenuo je 5. mart da jedva čeka šta će biti tog 5. marta. Sad u novinama smo mogli da pročitamo to neko izazivanje panike, pa kao ako ne bude pobedili Janković, Jeremić i Đilas, doći će do nekog krvavog pira. U Informeru sam to pročitala. Pa to nisu novine. Pa izlaze na kiosku, ja ih vidim. Pa izlazi svašta na kiosku, izlaze i maramice i tako dalje, ali nisu novine. To je propagandno sredstvo, pljuvačko. Da će oni u radu da nas odvedu, da će izaći ljudi na ulice. Pa je, da, mi imamo i politička istorija Saša Jankovića, Vuka Jeremića i Dragana Đilasa, zaista je povezana sa ratovima 90-ih, nasuprot mirnodopskoj biografiji Aleksandra Vučića, Šešelja i Ivice Dačića. Mislim, to su smešne priče. Hvala na odgovoru. Dobro jutro, poštovanje. Halo. Dobro jutro, izvolite. Halo. Dobro jutro, u programu ste. Halo. Čujemo vas. Halo. Halo. Hajde, ja ću pokušati još jednom. Dobro jutro, ako me ne čujete, pokušajte ponovo. Halo. Ne čujete, doviđenja. Halo. Imali smo dobru volju, ali zaista ne čujemo se, tako da budite malo strpljivi. 011-265-0485 i smanjite svakako to na vašem televizoru, tako pre nego što se uključite u program. Htjela bih da popričamo malo i o nekim dobrim merama koje se najavljuju ukoliko koalicija oko gospodina Dragana Đilasa bude pobedila. Sada ono što, o čemu smo vi malo razgovarali pre nego što se kamera uključila, jesu ti besplatni udžbenici koji mnogima onako daju nadu da će moći da žive bolje. To je bilo za vreme Dragana Đilasa, tako kada je on bio gradonačelnik. A sa druge strane neki kažu pa to je neki marketinški potez najavljivanje besplatnih učenika. Možemo to malo da razjasnimo? Ajmo ovako iz početka. Znači, kao što su uništeni mnoge institucije, uništene su i Zavod za izdavanje udžbenika pod plaštom liberalizacije tržišta udžbenika, to je da bi se najviše strani prodavci udžbenika kao što su Klet i drugi instalirali na domaće tržište i onda ste imali da su cene seta udžbenika, kompleta udžbenika eksponencijalno porasli 4 puta. Sada jedna porodica sa 2 dece u osnovnim školama, ne gledajući troškove, recimo za odeću, patike, rančeve, pernice i tako dalje, samo za udžbenike, za 2 dece mora otprilike preko 200 evra, oko 25-30 hiljada dinara da odvoji. A kada se sve drugo doda, onda nije čudno da ljudi danas uzimaju kredite ili se zadužuju samo da bi mogli decu da opreme da ide u školu. Grad 2010. i 2011. nije, odnosno Dragan Đilas nije bio u situaciji
da utiče na tu politiku prema Zavodu za izdavanje udžbenika, prema tim republičkim pitanjima, ali čovjek hteo da pomogne. Sada vi imate to zaista, da li su ti udžbenici besplatni ili se samo nazivaju besplatnima pošto opet građani plaćaju za njih. Pre svega, grad je učinio jednu meru koja je u suštini doprinela tome da građani plaćaju mnogo niže, jer kada vi iz budžeta za koji već imate sredstva odvojena, preusmerite sredstva, recimo ne plaćate 50 miliona evra godišnje za spalionicu u Vinči, ne dajete 20.000 evra mesečno za platu direktoru spalionice u Vinči, a to je sigurno neka kombinacija. Koliko vam plata? 20.000 evra. To je predviđeno ugovorom i to mi plaćamo, nego preusmerite ta sredstva da pomognete ljudima. I onda bivate napadani da ste vi populiste, pa pogledajte ljudi kakva je situacija u Švedskoj, Francuskoj, Finskoj glede obrazovanja. Fakulteti su besplatni, obrazovanje je besplatno. Zašto? Pa to nije roba. To nije roba, to je ljudsko pravo da se obrazuje. I to je priča sljedeća. Znači, na jednom putovanju u Sloveniji pričao sam sa nekim kolegama, kod njih je bila rasprava, pošto imaju puteve jako dobre i po manjim mestima i po svuda, bilo je kao da li treba u neka manja sela gde ima dve, tri kuće ići sa velikim ulaganjima za puteve da je ta kuća. Kod nas je, pa ne, pa tamo živi šta, 10-15 ora starica, pa nećemo tamo da uložimo, bolje da usmerimo negdje u repare. Ne, mora do svake kuće, ne da ide put, nego mora da ide internet kabel, mora da ide sva infrastruktura koja je svakom građaninu Slovenije pristupačna. I to je logika, jer to nije trošak, to je investicija. Imati obrazovane građane, pa onda neće doći neki novi fašista na vlast i tretirati ih kao ovce. Da, ali mi u 21. veku u Kaluđarici nema kanalizacije. Ali ovdje je cilj da budu glupi ljudi, da budu neobrazovani. Šta će im? Šta će im udžbenici? Šta će im obrazovanje? Kupit će diplomu, kao ovi što sad rukovode gradom, i da ih Bog vidi. Pa odakle im novac za diplomu? Prodat će PKB. Odakle im novac za diplomu? I to treba platiti. To možda imaju oni. Dobit će nešto od hipodroma, dobit će nešto od PKB-a, prodat će šta god budu mogli da prodaju. Snaći se on. Ali narod će biti taj koji će za 1000 dinara ili za sendviče biti sobstveni grobar. Sami sebi kopamo u raku na taj način. Da, nadamo se da neće. Nadamo se da će 4. marta doći više iz jednog mesta u glavu i da će ljudi zaista prekinuti sa tom apatijom i shvatiti da se o njihovoj životu i njihovoj glavi radi. Da je došlo više do ovde i da više nema uzmicanja i nema odlaganja više za takve stvari za kasnije. Hajde čujemo šta kažu gledaoci. Dobro jutro, poštovanje. Dobro jutro. Dobro jutro. E, može da postavim nekoliko pitanja? Možete, dva, tri. Molim vas, ali nemojte da me prekidate, bit ću realna, iskreno, što mislim u sebe. Sam budite koncizni i kratki, jednostavni, nemojte da širite. Hajde. Zašto toliko je sad, toliko obećanja, u redu je? Lepo priča, lepo obeća, lepo da će da bude sve. Ali ja mislim da nije bila i njihova dedovina, kad su propastili Srbiju, a sve na grbači ove vlasti došlo da rešavaju. Sad se tek setili. Ja mislim da je kasno njihovo. Kasno je, penzije su male što su oni opljačkali. Molim vas, nemoj obećanje mnogo. Te lopovi, vi gospodo, za tom ustoma ga reći na pička, sklonite se. Mislim da biš razumela najbolje, ali dobro. Da, bilo je zanimljivo da je prošla vlast opljačkala penzije. Da, to je zanimljiva. Jedna vrlo tačna konstatacija. Zanimljiva teza. Pitanje je da li zaista objašnjavati ko je uzeo penzije i ko je nezakonito. Ne, ajde da objasnimo ko je davao 13. To mi je lakše nekako. Pa grad Beograd je davao 13. penziju. Kada? O, pa do 2012. godine. Znate, ljudi to ne znaju, mislim, ja vas pitam. Pa valjda penzioneri znaju. Sad ne znam da li je gospođa iz Beograda ona dobijala, možda nije. Možda je, mislim, njeno je, kako da kažem, ja ne mogu da krivim ljude što su pogrešno informisani. Da, pa dobro, jeste. Oni nemaju gde da čuju ni za spalionicu, nemaju da čuju ni za PKB, nemaju da čuju za hipodrom. Oni pričaju da je na televiziji, da je ovaj režim vratio penzije, a sve je suprotno od toga. I njima je usađena ta mržnja. Ali meni nisu jasni, vidite, ona je počela, ona gospođa je, ne znam, učinom se da je počela da psuje. Da, verovatno. Pa ko je nju nahranio toliko mržnjim u tim godinama? Pa stvara se jedna zaista opasna zla krv među stanovnicima Srbije, kako drugačije da kažem, među građanima. Zaista takav rečnik koji je ova vlast instalirala u politički život doprinosi zaista ogromnom porastu agresije u društvu. Ne samo u politici, nego u svakom nivou
društva, porastu kriminala, porastu vršnjačkog nasilja, porastu porodičnog nasilja. I to se ne rešava ad hoc merama. To se rešava sistemskim merama. Najviše se rešava... Uvijek smo usvojili jedan diskutabilan zakon, o kojem niko reće javno priča, niko ne misli ništa dobro. Možemo i o tom. Najviše se rešava njihovim odlaskom sa vlasti. A to, mislite, zakon o sprečavanju nasilja porodice? Da, to je zaista jedan veoma sporan zakon. Ali niko neće o njemu da priča, ovako svi misle da je... Pa nemamo mnogo vremena, pričali bismo. Ali evo, Vuk Jeremić izjavio da je u toku srastanje države i kriminala. Jeste slažete s tom izjavom? Pa mislim da je... Jel imate pravo na suprotno mišljenje u Narodnoj stranci? U toku je od 2000... Da, ali se slažem sa ovim. Aha, možete. 2012. je počelo srastanje, a to sad više ne znam se gde počinje, gde prestaje. Ali ljudi nisu svesni toga i tako moram se objašnjavati. A koji su najbolji pokazatelji? I on najviše govorim u stvari o tome, o međunarodnoj istrazi koja je Međunarodna organizacija za sprečavanje pranja novca povela protiv Srbije. Zajedno smo grupnim zemljama kao što su Jemen, Sirija, Irak i tako dalje. A to je povezano sa finansiranjem Beograda na vodi. I tu postoji jedna ozbiljna sumnja da iza tog novca stoje novci građana Srbije koji se samo preko Mira banke, Arapske banke i Ujedinjenih Arapskih Emirata samo obiđu krug i oni se pretvaraju da su to nekakve novci stranih investitora. Ali to su zaista samo, u ovom trenutku su to sad jedne, kako ga kažem, indicije koje zaista, ali samo međunarodna istraga može da potvrdi. Jer vi kada nemate instrumente za istraživanje, za utvrđivanje istine u sobstvenoj zemlji, to samo može neko spolja. Ali mislim da će i takva jedna istraga samo da posluži kao jedan dodatni vid pritiska na ovu vlast, da ne pomisli da otkazuje poslušnost. Evo imamo toliko vremena i ostalo da, dva minuta. Pa neka poruka, onako, finalna poruka pred izbore svim građanima Beograda i Srbije. Poruka je, ljudi, izađite u nedelju. Izađite, glasajte. Ne morate da vam se kaže za tačno za koga. Najbolje da glasate za Dragana Đilasa, pošto se on dokazao kao uspešan gradonačelnik. Ali svaki izlazak, svaki glas doprinosi tome da ponedeljak, 5. mart, bude dan u kome ćemo zaista prvi put osjetiti slobodu posle zaista jako dugo vremena. Ako glasaju za one, uslovno rečeno, manje stranke, liste koje... Pa mislim da sam rekao. Mislim da sam bio dovoljno precizan. Ja neću sad govoriti za koga ljudi da glasaju, ali svaki izlazak je potreban. Dobro. Svaki izlazak i svako glasanje za bilo koga ko se iskreno bori protiv ovog režima doprineće pobedi. Hvala vam, gospodine Todoriću, na izdvojeno vreme. Hvala vam na pozivu. Poštovani gledalci, narednih nekoliko minuta slede najvažnije vesti iz zemlje i svijeta koje su do ovog trenutka obeležile današnji dan. Ostanite uz program naše Balkan televizije.